U holu ispred velike sale kulturnog centra Mija Aleksić održan je koncert Jazz Septet studenata Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Jedno od pitanja novinara bilo je da li ima treme prilikom nastupa. Ne, radimo ono što volimo i to je to. Samo treba mi da uživamo, da uživa publika i to je to. Studenti Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu nisu prvi put u Gornjem Milanovcu, a ističu da im je zadovoljstvo da gostuju po raznim gradovima Srbije, jer na taj način razmenjuju pozitivnu energiju sa publikom. Ne samo zbog nas, a i zbog publike širom Srbije, jako nam je drago da podelimo ono što se dešava, da kažem, u našim privatnim krugovima muzičkim. Ljubitelji džeza su uživali u ovoj večeri koja je bila ispunjena dobrom muzikom i pozitivnom energijom.